Dobar dan svima. Ja ću danas pričati o Carrier Grade NAT-u i iskustvu koje smo mi u Radius Vektoru imali prilikom implementacije, odnosno i problemima na koje smo naišli. Prvo da kažem šta je Radius Vektor. Radius Vektor je kablovski operator koji je osnovan u Beogradu 1998. godine. Vremenom je širio teritoriju koju pokriva i paletu usluga koje pruža, tako da danas pokriva 12 opština u Srbiji i pruža, pored usluga kablovske televizije, takođe pristup internetu, digitalnu televiziju, web hosting, server housing i tako dalje. I danas kompanija broji preko 200 zaposlenih. Ja radim kao sistem inženjer u Radius Vektoru i primarno sam zadužen za razvoj i održavanje mreže. Pored toga se bavim i Linux servisima i video streamingom i to je prilike neki fokus moje dosadašnjoj karijeri, koja traje proteklih 10 godina sve u providerskom okruženju. Pre nego što krenem da pričam o samom Carrier Grade NAT-u, hajde da posmatramo malo koji je to problem koji hoćemo da rešimo. Problem koji je pogodio ceo svet jeste nedostatak IPv4 adresa. Već 2011. godine je IANA dodelila poslednje blokove svojih adresa regionalnim internet providerima, tako da od tada manje ili više se nedostatak IP adresa osjeća u celom svetu. Postoji više pristupa rešavanja ovog problema koji se razlikuju dosta. Jedan je koji svakako treba primeniti optimizacija adresiranja, ali to je samo privremeno rešenje koje će poboljšati trenutnu situaciju i možda dati malo više vremena za implementaciju nekih ispravnijih rešenja. NAT se nameće kao logično rešenje, ali i njega treba posmatrati kao privremeno rešenje koje je u najboljem slučaju srednjoročno, jer ne može ispravno rešiti ovaj problem jer degradira servis. Ispravno rešenje je uvođenje IPv6, ali tu nalazimo na još jedan problem, to je što IPv6 u ovom trenutku nije u potpunosti upotrebljiv, jer nije sve na internetu dostupno, preko IPv6 nije svuda raspoloživ. Dakle, šta treba da uradimo? Treba svakako da radimo na trajnom rešenju, ali nam treba i vreme da bi to trajno rešenje moglo da postane upotrebljivo. To vreme ćemo, verovatno u slučaju operatera, odnosno internet provajdera, dobiti implementacijom NAT rešenja kao large scale rešenja. Tu dolazimo do Carrier Grade NAT-a, koji je upravo large scale NAT rešenje, koje naravno koristi i translaciju internet adresa i portova. Razlika u odnosu na klasičan NAT je u tome što se ne čuva informacije o destinaciji. Ovo zvuči kao sitna razlika, ali zapravo ta sitna razlika sa sobom nosi mnoge probleme sa kojima ćemo se kasnije pozabaviti. CGN, odnosno Carrier Grade NAT, se obično radi na nekom namenskom uređaju unutar mreže. Naravno, to nije pravilo, pa može da se radi na border routeru ili routerima ukoliko ih ima više, ili čak u nekim većim mrežama na samoj access platformi. U slučaju kada postoji više izlaznih tačaka iz mreže, kada postoji više border routera, više NAT providera, namenski CGN uređaj je daleko bolje rešenje, jer može usled promene u rutiranju da se desi da TCP konekcije pucaju i jednostavno servis će biti degradiran u odnosu na rešenje kada je u pitanju namenski CGN uređaj unutar mreže. Na Cisco opremi CGN se aktivira jednostavnom komandom i to je sve što treba uraditi da bi servis počeo da radi, to je IP NAT Settings Mode CGN. Deluje jednostavno, ali kao što ćemo vidjeti, postoje neke bitne posledice na koje treba obratiti pažnju. U Vektoru CGN koristimo na dve odvojene lokacije i na obe se koristi potpuno redundantna Cisco ISR 1006 šasija sa malo drugačijom konfiguracijom modula, što ćete vidjeti na sledećem slajdu. Zbog problema sa nekim internet servisima smo morali da uključimo funkcionalnost koja se kod Cisco makar zove paired address pooling i to ćemo dotaći detaljnije kasnije kada budemo obrađivali probleme. Naše iskustvo kaže do sada da u proseku po korisniku postoji oko 100 translacija u svakom trenutku. To naravno dosta varira kod korisnika koji imaju jako malo saobraćaja do korisnika koji mogu imati verovatno i po više hiljada translacija. Ali u proseku to se svodi otprilike na tih 100.
Bitan moment kod korišćenja NAT-a u providerskom okruženju jeste što je neophodno logovati NAT translacije. Zašto je neophodno? Zato što moramo imati informaciju u svakom trenutku, makar u nekom dužem periodu, o tome koji je korisnik koristio koju javnu IP adresu. Pošto korisnici koriste privatnu IP adresu, mora da postoji neko mapiranje i to mapiranje se mora čuvati duži vremenski period. Ovo nije mala stvar kada je u pitanju veliki broj translacije, veliki broj korisnika, tako da smo mi implementirali rešenje koje može da podrži to i takođe će moći da podrži ono što je naš plan da u takav sistem smeštamo i logove za druge servise. Ovaj sistem koristi NetFlow Event Logging, kojim router eksportuje logove o translacijama na server, na klaster. Ove logove u formi NetFlow-a će primati softver po imenu NFACCTD, koji će te logove prihvatiti i spustiti na disk. Zatim će, ono što nije navedeno ovde u listi, softver po imenu NXLog, monitorisati konstantno šta postoji u tim fajlovima i kada se pojave novi rekordi će ih ubaciti u Graylog, što je praktično sastavni deo Elasticsearch klastera. Graylog se stoji od dva noda i Elasticsearch od četiri noda. Sveukupno tih šest nodova omogućavaju prihvatanje svih tih translacija full text search i vrlo fleksibilno korišćenje tih podataka kasnije, tako da se može automatizovati pretraga, može se pretraživati po različitim kriterijumima i tako dalje. Trenutno se generiše oko 10 do 12 gigabajta logova dnevno po jednoj lokaciji, što naravno kada se kompresuje dobijemo oko 9 puta manje zauzeće. I te logove čuvamo prema zakonskoj regulativi, ako se ne varam, godinu dana. Na ove dve lokacije, kao što sam rekao, koristimo Cisco ISR 1006. Na obe imamo oko 9000 korisnika okvirno, koji se natuju. Međutim, na prvoj lokaciji koristimo dosta jači hardware sa SAP-om 100 i RP2 route procesorom. I ova hardverska kombinacija omogućava maksimalnih 12 miliona translacija, dok na drugoj lokaciji gde koristimo SAP-10 i RP-1 je maksimum 1 milion. Kao što možete videti, kod broja NAT translacija, na drugoj lokaciji se već približavamo tom maksimumu, čak i prelazimo ovih 800.000 koje su navedene, tako da ćemo svakako u skorije vreme morati da upgradujemo hardware. Dok na prvoj lokaciji imamo oko 600.000 translacija, što je donekle čudno, s obzirom da je u pitanju sličan broj korisnika, ali usled različite prirode saobraćaja, navika korisnika i tako dalje, jednostavno može doći do takvih razlika. NAT pool je 20/23 na prvoj lokaciji, /24 na drugoj, gde smo malo više ograničeni sa IP adresama. PAP limit se razlikuje upravo zbog veličine NAT poola, o PAP limitu tu ću takođe malo detaljnije govoriti kasnije. I taj PAP limit takođe utiče na iskorišćenost NAT poola, koju možete videti ovde. Naravno, kao što je zaočekivati, broj translacije u toku dana varira u skladu sa aktivnošću korisnika i ide od nekih 600.000 na prvoj lokaciji, u ovom trenutku malo manje, do jako niske cifre u toku noći. To je isto ono što ćete videti ukoliko posmatrate grafikone saobraćaja. Opterećenje procesora prati isti trend, naravno opterećenje nije naročito visoko na prvoj lokaciji gde imamo dovoljno jak hardver, ali možete videti otprilike isti trend kao i kod broja na translaciji, što je opet za očekivati. To je ova linija narandžasta koju možete videti najviše od svih prisutnih. Dolazimo konačno do problema sa kojima smo se susreli kada smo radili na implementaciji CGNA. Jedna je potreba za logovanjem na translacija, čega sam se već dotakao, i to sam već objasnio detaljno. Bitna komponenta je upravo storage koji mora biti pouzdan, jer od tih podataka zavisi identifikacija korisnika u kasnijim slučajevima, tako da na to treba obratiti pažnju definitivno.
Ono što smo primetili posle nekog vremena jeste da se korisnici sve češće žale specifično najviše na e-banking portale. Ne isključivo na to, ali to je bio najčešći primer. Na kraju smo ustanovili da je problem zapravo bio što korisnici do tih portala dođu u prvom trenutku sa jednom IP adresom, u sledećem trenutku, nakon što se neki od sledećih paketa natuje, on se natuje neku drugu javnu IP adresu i e-banking portal ne prepoznaje to korisnika, pretpostavlja da se nešto maliciozno desilo i konekcija puca, što praktično skoro onemogućava korišćenje tih portala. Rešenje je bilo korišćenje paired address pooling mehanizma kod Cisco. Pretpostavljam da i ostali networking vendori imaju sličnu implementaciju. Ovaj mehanizam omogućava da upravo se jedna privatna IP adresa konzistentno translira u nekom vremenskom periodu tokom kojeg traje aktivnost u jednu javnu IP adresu. Kod ovoga je bitno obratiti pažnju na PAP limit, koji u stvari govori koliko korisnik, koliko privatnih IP adresa će se translirati u jednu javnu IP adresu. Ukoliko postavimo taj PAP limit na previše visoko, doći ćemo u situaciju da svih 65.000 portova koliko imamo kod jedne IP adrese bude iskorišćeno i u tom trenutku kada sledeći korisnik hoće da pošalje neki paket, neće više biti slobodnih resursa i ti paketi će biti dropovani. Tako da je bitno, što se u principu postiže nekom trial and error metodom ili analizom saobraćaja, da postavimo taj limit na pravu vrednost. I kao što sam pominjao na prethodnim slajdovima, kod nas je to na jednoj lokaciji postavljeno na 250, na drugoj na 120, što nudi dosta veliki broj, daleko veći od onih 100 translacija po korisniku. I za sada nemamo nikakvih problema pritužbi sa tim ciframa. Naravno, ukoliko bude bilo potrebe za efikasnijim iskorišćenjem NAT pula, morat ćemo možda da korigujemo tu vrednost, ali za sada se to pokazalo kao prihvatljivo. Sledeća stvar na koju treba obratiti pažnju je content caching, koga smo se već dotakli u prethodnim prezentacijama. Konkretno Google caching sistem, GGC, radi bez problema, dok Akamai je malo manje fleksibilan i zahteva da se ili da bude eksterno pozicioniran prema vašoj mreži, tako da bude i BGP client, ili da bude pozicioniran u mreži tako da do njega dolazi saobraćaj tek nakon što je NAT već određen. Jednostavno, Akamai ne želi da prihvata saobraćaj sa privatnih IP adresa, tako da mi smo za sada to rešili time što je on eksterno pozicioniran, što nije nikakav problem, ali zahtevalo intervenciju sa naše strane. Jedan od bugova na koje smo mi naišli, vrlo moguće da ih ima još kod drugih vendora, ali za sada jedini na koji smo mi naišli, je gatekeeper funkcionalnost kod Cisco, koja se odnosi samo na ASR 1000 seriju i odnosi se na količinu nenatovanog saobraćaja koja prolazi kroz interfejs koji radi NAT. Dakle, ukoliko imamo korisnike koji dobijaju privatne adrese, korisnike koji ne dobijaju privatne adrese, nego javne, oni će verovatno svi izlaziti kroz isti interfejs i ukoliko nenatovani saobraćaj pređe 1 gigabit, opterećenje procesora kreće da raste i naravno pojavljuju se problemi u radu. Rešenje koje smo našli u saradnji sa Ciscom jeste povećavanje gatekeeper cache-a. Kao što vidite, mi smo zapravo konfigurisali, ako se ne varam, vrednost od 32.000. Istraživanjem vrednosti cache-a iskorišćenja se može pronaći koja je prava cifra, ali 32 ili 64.000 bi trebalo bude nešto što će rešiti problem na zadovoljavajući način. Pre samog puštanja NAT-a u produkciju je bitno da se napravi nekakav mehanizam koji će omogućiti da se određeni korisnici isključe iz NAT-a po zahtevu u slučaju problema ili iz bilo kog drugog razloga. To će naravno zavisiti od svakog provajdera, od njegove implementacije, od procedura koje oni imaju u firmi. Kod nas mi koristimo CNR i koristimo selection tag kao mehanizam za kontrolu iz kog pula se dodeljuju IP adrese. Sledeća stavka kojom se mi zapravo još uvek nismo pozabavili, ali definitivno jedna stavka koju ćemo morati da rešimo u skorije vreme, jeste situacija kada dolazi do duplog NAT-a.
danas većina kućnih mreža izgleda tako što postoji neki wireless router ili, u krajnjem slučaju, i ne mora bude wireless, koji će raditi NAT za uređaje koji su u lokalnom LAN-u i NAT-ovati te uređaje na javnu adresu koju dobiju od provajdera. U slučaju kada dodeljujemo privatne adrese korisnicima, može doći do preklapanja privatnog opsega koji korisnici koriste u kućnoj mreži i opsega koji provajder koristi za NAT. Mi koristimo trenutno 10.0.0.0 opseg, što se malo ređe koristi u kućnim mrežama, ali i dalje se koristi. A ovaj problem je još davno adresiran i identifikovan i zbog toga je sastavljen RFC 6598 koji deklariše adresni prostor 164.0.0/10 kao prostor koji je shared address space i koji se može koristiti i treba koristiti isto kao privatni opseg, ali se koristi samo za potrebe NAT-a u providerskom okruženju. Znači, neće se koristiti u kućnom okruženju, te na taj način izbegavamo dupliranje opsega za NAT. Ako je neko koristio, odnosno ako neko koristi performance routing kod Cisco-a, neće moći to da koristi zajedno sa CGN-om. Mi smo razmatrali da ga koristimo, ali sada smo definitivno odustali od toga. Pored toga imamo NetFlow analizu koju verovatno većina provajdera radi i potrebno je osmisliti dobro mehanizam pretrage podataka i mapiranja podataka iz NetFlow-a koji sadrži najverovatnije javne IP adrese i podataka iz logova NAT translacija, jer u nekim slučajima je jako bitno brzo identifikovati ko je korisnik u pitanju, ukoliko je u pitanju neka abuse prijava, DDoS napad ili nešto drugo. Abuse prijave. Bitna stavka jer svi provajderi dobijaju veliki broj abuse prijava, što zbog spama, što zbog nekih napada, virusa i koje čega. Ove abuse prijave stižu u raznoraznim formatima, a pošto se NAT sve češće koristi u provajderskim okruženjima, jako je bitno da te abuse prijave sada sadrže pored source adrese napadača ili šta god je u pitanju i source port. Jedino na taj način, sa tom kombinacijom, je moguće jednoznačno identifikovati korisnika koji je tu neku malicioznu akciju izvršio. I to je isto definisano RFC-om 6302, koji upravo preporučuje da se tako nešto i radi. I poslednji problem koji ću adresirati jeste skalabilnost, a to je šta ukoliko broj korisnika dovoljno naraste da platforma ne može da opsluži toliki broj korisnika. Naravno, sve ovo jeste rešivo korišćenjem većeg broja uređaja, izmenom dizajna i tako dalje, ali ovo je nešto što komplikuje setup i još jedan razlog zašto treba da idemo ka nekom trajnom rešenju. I drugo, nešto što u slučaju da trajno rešenje neće biti tako brzo u upotrebi, treba razmišljati u startu pre nego što problem eskalira, jer tada neće biti dovoljno vremena za zamenjanje setupa na pravi način, tako da u startu treba predvideti tu mogućnost. To je to od prezentacije. Ukoliko imate neke pitanja, možete mi ili kontaktirati na ovaj mail ili ako ima nešto sada. Hvala. Molim jedan aplauz prvo. Ok, imamo pitanje, samo moment zbog streama da prinesem mikrofon. Zoran Perović iz Soksa. Da li postoji neka kritična količina korisnika kad se isplati raditi ovo carrier natovanje ili naprosto kupiti još IP adrese? Pa to je nešto što će morati verovatno svaki provider sam da zaključi u zavisnosti od uređaja koje trenutno ima raspoloživo i u zavisnosti od cene koje može dobiti za IP adrese. Ja bih rekao da kupovina IP adresa jeste bolje rešenje definitivno, ali sigurno skuplje i nešto što neće moći verovatno da izdrži test vremena. Jer IP adresa je sve manje, tako da u nekom trenutku IP adresa više neće biti dovoljno ili se neće moći kupiti po toj ceni. Tako da je NAT verovatno dugoročno bolje rešenje.